Slobodno mogu reći nije 7, nego skoro 10 godina ili i više. Znači, počeci su krenuli od Drvačkog saveza Vojvodine gde sam postao predsednik. Tu je već postao jedan tim ljudi, jedna vizija šta i kako ćemo dalje, kakve stvari je potrebno promeniti, dograditi, poboljšati da bi došli do ozbiljne organizacije i ozbiljnih sportskih rezultata. Rvanje je najtrofejniji olimpijski sport i moj cilj je bio da pokušam da vratim rvanje tamo gde mu je mesto. Uz tim ljudi, naravno, mojih saradnika koji su bili uz mene, mi smo gotovo svakodnevno razgovarali, pravili vizije da bi sklopili kako stručni štab, tako jednu selekciju momaka koju je predvodio Davor Štefanek, Fris Kristijan, Maksimović, Aleksandar i koja je Srbiju obradovala sa mnoštvom medalja. Znači, nakon okončanja sportske karijere, reprezentativne, i onda sam još par godina rvao za razne klubove u Srbiji, Spartak, Partizan, Panon, Varadin, Banat, Proleter, moj Proleter, na nagovor ljudi iz Rvačkog saveza Vojvodine sam se uključio u rad, kasnije iz Rvačkog saveza Srbije, prvo kao potpredsednik gospodinu Laloviću, kasnije kao predsednik, i hoću da kažem da ta vizija koja je bila začeta, mislim, na Evropskom prvenstvu u Murskoj Soboti 2004. godine, juniorskom Evropskom prvenstvu, evo, do danas se razvija i kruna su sve ove medalje. Mnogo je važno da navedem da je to jedan težak put, jako težak put, i svih ovih godina ja sam osetio ogroman užitak u rezultatima. Ja sam se samo trudio, kažem, da dam rvanje ono što je rvanje meni dalo i da mu vratim to. Ja rvanje volim, a kada se nešto radi sa ljubavlju i strašću, to mora da bude Bogu ugodno, znate. I prolazili smo težak period od osporavanja u samoj našoj zajednici, od sukoba, od sudskih postupaka, od nipodaštavanja, omalovažavanja, od, da kažem, čak lobiranja u vezi mog profesionalnog radnog mesta, u vezi sukoba interesa i ne znam ti čega sve, jedna vrlo, vrlo specifična i tužna priča, ali ja sam znao da moram istrajati. Pazite, bili su teški trenuci kada sam razmišljao o odustajanju i svemu, ali ti momci i njihovi rezultati, kao i moji saradnici, su me nosili dalje. Znači, kada sam pomislio da odustanem, neko bi od tih momaka zablistao sevnu i donao medalju. Ili moji saradnici koji su besprekorno se trudili da budu tik uz mene, ne iza, nego pored mene, i da budu u prvim borbenim redovima. Kao u većini sportova, postoje jedna stara garda, stara generacija, koja prvenstveno, mislim, i sujete iz nekih čudnih razloga, nije dozvoljavala promene, nije dozvoljavala drugačiji princip rada. I svako ko im zadre u to je jako smetao. I u startu su to ljudi sa ogromnim autoritetom, sportskim, političkim, pozicionim. Naneli su nam mnogo štete, znate. Nisu bitna imena. Svi u rvačkim krugovima znaju i prepoznaće se. Bilo je to takvih stvari kako samo sportisti koji unose veliku strast mogu da prirede. Zamislite kakva je ta strast u svađi i netrpeljivosti, isto velika. Međutim, kažem, zahvaljujući momcima koji su bili izvanredni, i kada sam ja razmišljao da odustanem, oni su donosili medalju za Srbiju i terali medalje. I naravno, podrška državnih institucija i organa se menjala. Znate, nismo imali blagonaklon stav ministarstva. Pojedini ljudi su imali strašan uticaj u ministarstvu i osporavali su nas. Doživljavani smo kao strano tkivo tamo. Međutim, posle dosta rezultata, te stvari su počele da se menjaju. I ja mogu da kažem da unazad, ajde, 7-8 godina, imamo ozbiljnu podršku svih institucija što se tiče sporta. Ni ona bezrezervna, ni ona bez kontrole, ni ona ni bez borbe. Ali osjećamo da imamo sa druge strane uho koje će da nas čuje. I upravo taj put, naravno uz gospodina Lalovića, koji je prepoznao to šta mi radimo i dao nam podršku prvo kao član biroa UEV-a, ili šta ja radim, ajde sad malo da budem, neko će reći, bezobrazan, ali što da ne, ja sam ipak na čelu ove organizacije i mislim da
a vreme će pokazati da li sam u pravu, da je dobro da se jedan pita, a da drugi to sugerišu i koriguju u jednom uskom krugu, a ne javno u medijima ili, ne daj Bože, na nekim drugim mestima, gde nije cilj unapređenje, nego razgradnja. Znači, imali smo podršku gospodina Lalovića u Svetskoj, Cenovo, u Evropskoj federaciji. Došla je organizacija takmičenja. Mi smo dosta para zaradili organizacijom takmičenja koje smo investirali u sport, u rvanje, u objekte, u deo infrastrukture, a nada sve u primanja sportista. Znate, naši sportisti su počeli da se osjećaju kao ljudi. Ne može niko se baviti ozbiljno sportom ako u nekim mladelačkim godinama ne može devojku da izvede na Coca-Colu, ili ajde, nije Coca-Cola za sportiste, na sok, ili kasnije može da obezbedi koliko toliko normalan život svojoj porodici. I mislim da je to mnogo bitno što smo na taj način nastupili. Momci su osjetili da imaju svoju kuću iza sebe, savez, radili su. Mi smo ispravljali nedostatke u hodu koji se pojavljivali i došlo je do rezultata. Znači, kada se puno energije uloži, puno želje, puno volje, pobede se i mnogo jači protivnici. Kao što sam rekao, prve protivnike smo imali unutar organizacije i ta borba je bila vrlo dugotrajna i žilava. I kada se na takvim mestima iskališ, ovo drugo je sve šala. Eto, to je oko saveza. Mi smo sad dostigli nivo da smo mnogo jedinstveni u savezu. Sve primedbe se upućuju tamo gde im je mesto, a ne služe za neko rušenje ili ne znam ti kakve igre, kakve su samo danas poznate u drugim nekim organizacijama. Mene to raduje i to je jedan veliki rezultat. Ja sam uvek rekao, imao sam žestoke sukobe sa ljudima u rvanju, ali i ti ljudi nose žestoku emociju. I u jednom momentu su spremni do poslednjeg metka da se biju, a u drugom da se raduju. I to je dobro. To mi daje veru, to mi daje nadu i to je moje okruženje, to je moja porodica. I jedni i drugi. I ovo je kruna funkcionerskog rada. Ne ti rezultati, naravno, divan je rezultat, zlatna medalja i ovo ono, ali mislim, ovako organizovano evropsko prvenstvo, ovako ustrojen savez, ulazak u prvu kategoriju sportova, a sad sve ostalo ne treba biti mereno statistikom ili nekim matematičkim parametrima. Mi moramo da jačamo organizaciju dole, da mali klubovi osete dobrobit, da što više ulažemo u decu, da ta deca imaju stabilne uslove za takmičenje, a nadgradnja da bude njihov reprezentativni status i materijalna primanja koja već država kanališe. Poredeći naš savez koji ima ove rezultate, vi često ste sa nama na takmičenjima i vidite kako funkcionišu drugi savezi u okolini, od Mađarskog saveza, Bugarskog, Rumunskog, sa kojima mi ne možemo se poretimo, to su budžeti 10 puta veći. Ali evo, naše komšije Hrvati imaju 2,5 puta veći budžet ili Slovaci i tako. A naši rezultati su za sada mnogo bolji. Znači, mi smo pravili sa jako malo, jako mnogo. I mislili smo da to neko treba prepoznat, za to dobija platu, za to je na mestu ministra ili na čelu neke državne ustanove koja se stara o kriterijuma i kategorizaciji. Međutim, mislim da smo se tu u startu prevrli, naivno malo ušli, jer smatrajući da je važno da se dokažeš rezultatima i da će to neko videti čiji je to posao. Nažalost, nije bilo tako, bilo je samo omalovažavanja, podcenjivanja, izvrdavanja istine. Takvi stvari da ja nisam mogao da verujem. Do toga da je kulminiralo pred novu godinu, kada nam je saopšteno da još nije zrelo za prvu kategoriju, da ovo, ja ne znam šta treba da uradimo da bude prva kategorija, tada smo se obratili pismom premijeru. Mnogi su mi sugerisali da to nije dobro. Sam rekao, zašto nije dobro? Pa šta mi krijemo? Mi radimo ono što možemo da radimo za naš sport. Mi imamo rezultate. Ako smo osuđeni, ja budemo u drugoj. Pa to ta naša organizacija treba da zna. I ja mogu sad da kažem, izuzetno sam zahvalan. Premijer Aleksandar Vučić je dobro razumeo naše pismo, razumeo naše rezultate, dao ogromnu podršku koja je bila
i pravovremena i opravdana, jer videli ste tri medalje na Evropskom prvenstvu, i onda su, kako je to sled stvari, pratili i drugi državni organi i mi smo ušli u prvu kategoriju. To možda nije uvek popularno reći u kamere. Neko će reći da je to deo politike, da je, ali ne. Zamislite vi da vodite savez, da očekujete da kada napravite rezultat to bude valorizovano priznanjima, stepenom kategorizacije, više sredstava. Ja vam sad kažem koliko drugi sportovi imaju, koliko mi. Ružno upirati prstom u druge, ali s čim da se ravnaš, kad oni ne mogu se ravnuju s nama rezultatima. I uglavnom hoću da kažem da je nama poslednja slamka spasa bio taj način obraćanja, a da to nije uspelo, ja bi digao ruke. Jer prosto bi to bila borba sa vetrenjačama, međutim, kažem još jednom u svu zahvalnost, mi smo napisali ono što je istina, što osjećamo srcu i duši, to je prepoznato od strane premijera i na nama je da to što je čovek uspeo da prepozna i da da podršku, da mi u narednom periodu opravdamo. To smo uradili u Novom Sadu, ajde da to pokušamo na istom nivou radom. Ne mislim rezultatima, rezultati su uvek nepredvidivi, ali radom. I onda zrvanje u Srbiji neće biti problema. Eto, to je odgovor koliko je teško bilo ući u prvu kategoriju, koliko je teško se izboriti za status. Vi često ste sa nama i vidite kako to ide. I mislim da samo najjači ostaju. Rvanje je sport koji jako kanališe karakter. Rvači ne odustaju. Ima i koji odustaju, oni odlaze na neke druge sportove ili šta znam, ali rvači ne odustaju. Ja nisam odustajao, jesam se kolebao, ali kratko nisam odustajao. I to je još jedna pobeda, sam zadovoljan onim projektom koje sam imao u glavi. Tako da evo, s ponosom mogu da kažem da mali klubovi već od 2017. pošto ćemo boljitak u budžetu ostiti tada, mogu da očekuju mnogo značajniju pomoć saveza. Satisfakcija je velika. Nema veće satisfakcije ako sam sebi, kad se pogledaš u ogledalo, kažeš i znaš da si u pravu. Nema potrebe za drugim. Satisfakcija je kada ti momci razumeju. Kada razumeju i kada se nema. Kada razumeju i kada dođe do teških reči. Sve je to velika satisfakcija, veliki ponos. Satisfakcija je i kada moji oponenti mi čestitaju. A dokle će to biti i da li je obaveza na čelu Saveza? Ja sam ušao u Evropsku rvačku federaciju i mislim da sada već mogu slobodno da najavim da je vreme, ja ću biti tu, znate, ali da je vreme da Rvački Savez Srbije i Rvačka federacija Srbije traži mog zamenika. Da se taj zamenik, ajde da kažem, u neku ruku pravi, i da nastavi politiku, ili ja sam nastavio deo Lalovićeve politike, koja je dala rezultat da nastavi takvu politiku. Daleko od toga da mi ili ja nećemo biti tu da pomognemo, naravno ću biti, ali možda ne u ovom obimu i ovoliko, a mislim da su sazreli ljudi svih ovih godina da će i bez te pomoći moći na kvalitetan način da vode dalje savez, i da se ne brinemo bar do Tokija. Osobine su se, odnosno šta sve treba neko da posjeduje, se svih ovih godina menjalo, znate, od situacije do situacije. Jedna je fleksibilnost, ali nada sve. Ja znam kad su meni hteli da budu oponenti, govorili su tu treba bude biznismen koji će donese pare. Pa nisam primetio da i jednom sportu ili malom sportu u Srbiji jedan biznismen doneo pare. Mnogo je važnije da bude tu neko ko dobro poznaje ljude i organizaciju. Ko živi sa tim i ko voli to što radi. Znači, ja smatram da rvanje, bar dok se ne stvore ekonomski uslovi, da Srbija finansijski znatno ojača i da bude ekonomski snažna zemlja, da rvanje treba da vode rvači. Jer oni najbolje kanališu ili prepoznaju kako se kanališu državne pare. Daju ili uskraćuju podršku, tapšu ili se bune. Znači, ne prepoznajem ja još ime i ne bi licitirao, ali budite sigurni da ću se potruditi da dam podršku toj osobi ili tom čoveku
u narednom periodu veliko. I sad šta primi, primi, šta ne, ne. Ali ja hoću da kažem da sam dosta stvari primio od Lalovića, slušao Lalovića, imao sam ja i svoje stavove. Razmenjivali smo mišljenja, razmenjivali smo stavove o stavovima. I mislim da to je i neki moj naslednik, bez obzira ko bi on, koliko ima godina i kakvu poziciju, mora da shvati. Da mora da bude vrlo fleksibilan ako hoće da nastavi sa dobrom organizacijom Saveza i rezultatima. To je potvrdan mog, konkretno mog rada, odnosa. Izabran sam bez, da vam kažem, jednog lobiranja. Bio sam, mislim, treći na listi od njih 11-12. I meni je to priznanje i čast. Ja ću tamo predstavljati Srbiju, ali ja sam član izvršnog odbora Evropske rvačke federacije i starat ću se o popularizaciji i unapređenju rvačkog sporta u Evropi. Trudit ću se da moja Srbija od toga ima benefit, ali nikako benefite koje ne zaslužuje. Neće tu biti samo zastupanja Srbije ili mislim da je interes da rvanje u Evropi vrati gledaoce, da rvanje u Evropi izmeni pravila, da bolje se medijski pozicionira, da bude pristupačnije normalnim ljudima, jer je to prvi korak za poboljšanje finansijskog statusa. Ja često pričam sa Davorom o tome i ne mogu da se ne mogu ja tu da se odredim, znate. Mene isto jako obradovalo i Petkovićevo srebro u Baku. Tad je nama to bilo jako bitno. Obradovala me i Frisova bronza u Sofiji. Obradovalo me i Maksimovićeva bronza u Nemačkoj. Ili Davorova bronza u Vegasu. Za mene on fenomenalno rvo. Izvlačio je poslednji atom snage i uzeo posle osvojene svetske titule bronzanu medalju. Znači, ne mogu tu da se, svako takmičenje nosi neku svoju specifičnost, neku svoju boju. Ja ne mogu da se odredim, ali veselim se svim tim uspesima. Da vam kažem, prvi put sam opušten bio posle toliko godina u Rigi. Otišli smo iz punog treninga, pripremajući za olimpijadu i tri finala. To je išlo kao po loju. Nije mi smetalo što nije bilo zlato. Naprotiv, ja sam sa tim momcima se uveče veselio. Prvi put da sam onako istinski uživao bez velikog pritiska u jednom takmičenju. Mene posebno raduje što se formirala jedna plejada. Kako seniora, tako i juniora, evo dolazimo i do kadeta, koji hvataju priključak za seniorima, provode puno vremena s njima, budu na pripremama i nakon 3-4 godine takvog rada mi dobijemo pečenog rvača, da kažem seniora, koji je odmah kandidat za visok plasman. Ima tu dosta imena, trudimo se da svi budu u fokusu, trudimo se da iako neko novi u toku ciklusa iskoči, da ga odmah prihvatimo. I mislim da takva razmišljenja i takav način rada će se i dalje nastaviti. Ništa, da nam sleduje period zasluženog odmora i da članovi Rvačkog saveza Srbije, ljudi iz rvanja, sportisti, moraju da razumeju i ogromne obaveze kancelarije i rukovodstva Saveza, koje prevazilaze naše vreme i, da kažem, naš brojčani potencijal. Stoga, u narednom periodu nek nam daju prostora da se odmorimo, kako nam u rukovodstvu, tako ljudima koji se bave tehničkim pitanjima. Neće biti nikakav problem da prođe i 2-3 meseca da mi ponovo uhvatimo vazduh, jer to je garancija da ćemo ga držati do Tokija.